što bih voljela da kažem i započinjanje ovog novog vloga, znači znam da možda malo izgledam kao da se provodim. I to je tačno. Upravo sam odlučila da napravim pauzu. Završila sam prostiranje veša, kuvanje ručka za sutra. Danas sam pravila kolač koji je, znači, bukvalno bomba. Prikazat ću vam ovdje da vidite kako izgleda. Sa hejdinim brašnom, tako da kako god da je to kao neki ono novogodišnji kolač sa cimetom, kakaom, sa jabukama. On je poprilično zdrav zapravo i baš mi je drago zbog toga što sam nekako našla neku alternativu, da baš ne bude ono potpuno nezdravo. E sad, što se tiče daljeg nekog plana, dakle u ponedjeljak idemo u Valjevo i bit ćemo tamo pa sigurno 2 nedelje. Ja ću biti do 8. januara. To je za mene period kada želim da se odmaram. Naravno, ne možeš ti baš uvijek da budeš, kako kažem, totalno off zato što stiže ispitni rok. To baš i nije moguće. Ali znam da ću stvarno pokušati da uživam i da ću stvarno sve vrijeme nekako pokušavati da iskoristim za druženje sa svojom porodicom, za odlaske na ono slatka mjesta u Valjevu i želim stvarno nekako da napunim baterije pred ispitni rok koji će kao i svake godine početi sredinom januara, to jest u mom slučaju prvi ispit je 13. januara i onda će trajati otprilike do negdje početka februara, a ove godine za moj rođendan je ispit iz studija, tako da recimo da ćemo slaviti sutradan rođendan, pošto pre nećemo moći jer će biti opet hektik oko studija. Sve u svemu, svakako ću slaviti rođendan nakon pravog rođendana. Sada ću da malo odmorim i da pojedem svoj predivni kolač koji je bukvalno... Plan je takav da ću sad malo odmarati, pogledati omiljenu seriju koja je izašla nova sezona. Još uvijek imam taj umor od studija i nisam još došla sebi pravo da vam kažem. A sutra nekako je plan da baš dosta radim i da već onako krenem da proizvodim sve što treba za kolokvijume. Danas sam bukvalno ispremila stvari za Valjevo i nekako sam htjela da sebe u tom smislu rasteretim maksimalno. Moram samo da spakujem i cipele koje ću nositi za novu godinu. I da vidim što ću još da nosim od obuće. Uživajte u ovom vlogu. Nadam se da će vam se svidjeti ovako neki malo više chill i working vlog. Dakle, pomešano, pošto gledamo da budemo u balansu i da imamo dovoljno vremena za sebe. Ali, naravno, da se obaveze ne mogu ignorisati. Ono što definitivno želim da kažem je da sam bukvalno mrtva. Legla sam sinoć oko 1:30, zaspala sam oko 3. Toliko sam bila nekako umorna, premorena, a bukvalno nikako nisam mogla da zaspim. Kao bukvalno nisam mogla da dođem do tog momenta gdje mi je mozak opušten. O svemu sam mislila, znači san nikako na oči. Neće mi neće sa noći. Sada sam ustala negdje oko 9 sati. Doručak čeka, skola sam kafu i onda ćemo da planiramo
imao sve ostale obaveze. Naravno, pošto sinoć nisam mogla da zaspim, naravno sam razmišljala o istim tim obavezama, logično. Ali sad želim nekako da isplaniram detaljno, jer želim malo i da odmaram ovih dana, ne samo da radim za kolokvijume. Tako da će malo biti onako low-key energija što se tiče kolokvijuma. Uradit ću ih naravno, ali ne želim da se previše opterećujem, jer sam došla kući i želim da uživam i želim da provodim vrijeme sa porodicom. Što juče naravno nisam mogla da uradim. Znači, kako meni nikad ne pada na pamet da pravim pržanice kad sam u Beogradu? Ja bukvalno ne znam. Ponevam se da ne znam zašto, redko kad. I kako god dođem kući, ja znam da će mene, znači na to su mi odvrteni, treba da ih prelakiram, okej. Okay. Kako god dođem kući i vidim pržanice, znači to je to, znam da sam kući. I znam da sam kući kad se pije Dr. Milk jogurt firma sa uba, iz uba, kako god. I naravno domaće, suhomesno, to moje omiljeno. Zdravo i dobrodošli. Vidi se ostatak mog spavanja, pošto i dalje traje te kolokvijumska nedelja. Danas je drugi dan kolokvijumske nedelje i danas nemam ništa da predam, ali to što nemam ništa da predam ne znači da nemam ništa da radim. Trebalo bi da krenem na dalji rad što se tiče dva neka predmeta. Jedan je projekat, drugi je nešto se piše, ne pojmo. Mislim, nije seminarski, nego kao nešto u uvodu seminarski, maltene. Danas ću da nađem tu literaturu. Što se tiče ovog drugog predmeta, mislim da ću morati da smislim šta i kako najbrže da odradim. Iako se taj predmet predaje tek u petak uveče. Znači, ništa me ne pitajte, gledam da završim sve. Znači, ova dva imam još jedan kolokvijum i gledam sada da završim pre subote, ako bi nekako moglo. Držite mi palčeve, danas bi trebalo da završim veću količinu posla. Danas bukvalno ništa drugo nemam da radim osim da radim za faks i želim da iskoristim bukvalno ceo dan i uveče malo da se prošetam. Nadam se da ću to i uspeti. Dok sutra već imam i neke obaveze, trening kod frizera. To je neki plan za sad. Kuvam kafu, doručak i idemo dalje u ovu kolokvijumsku nedelju. Malte ne, kolokvijumska nedelja i treba ovako da izgleda rad, red, disciplina i to je to dok se sve ne odradi. I dok se neđe subota, idem da se nagradim. Mada i jučer smo se malo nagradili. Ali dobro, moraju da pade neki presek stanja, inače bih bukvalno poludala. Pošto sam već ušla u taj praznični mood, a još nije vrijeme tome, jer još nisu završene obaveze. Već sam počela da planiram ispitni rok, kad, šta i tako to. Hajde da samo ovo završimo. Bukvalno to. Sick of the weather, heather gray fell.
Ovako mene moj fakultet kompulsovao isto. Dakle, ja, kad mi se kosa istenira, očigledno ne mogu da je ne diram i onda ju propastim, ali dobro. Biće okej, sređena za doček, nadam se, do subote. Danas je četvrtak, tako da nadam se da će izdržati ova frizura. Brzo sam htjela da saopštim šta sam to kupila, kao neki mini haul. Bukvalno mini haul, znači ima 5 stvari. Što bih preporučila? Prva stvar je u Lidlu ovaj screen wipes, to je to su kao neke vlažne maramice za bilo kakve ekrane. Hoću da probam, iskreno nemam pojma kakva je. Nisam čula nikakve preporuke, ništa, bukvalno sam samo vidjela bilo u fuzonu I need this. Po maltene influencu, da tako kažem, ja neću kažem nagovoru, jer me niko nije nagovorio, ali po nagovoru influencera na TikToku uglavnom, vidjela sam ove četkice u Lidlu. Ja stvarno ne znam da li sam se ja opako zeznula. Nisam bila previše skupe, tako da i ako sam se zeznula, neće mi mnogo teško pasti. Kao na primjer da sam kupila neke koje su komad ovoliko koliko ove zajedno koštaju, tako da ja želim da ih isprobam, baš ću danas da ih operem i da mogu da se osuše do subote i onda da ih probam kada budem trebala da se šminkam za novu godinu. Kupila sam ove DM-u, dva para nekih ovih resistant čarapa, bukvalno. Čula sam da u DM-u imaju te čarape koje kao bukvalno resistant su na sve. Pošto ja generalno imam svoje nokte, a nemam urađene, odvratno. Ja sam uzela dve ove, jedne, znači obične, druge ove resistant. Pa ćemo da vidimo kako koja. U stvari, fora što resistant nisu imali u crnoj boji. Ja sam htjela u crnoj boji. Ja sam uzela u crnoj boji ove obične, a ove druge ću da ponesem za svaki slučaj ako se slučajno nešto desi. Dakle, ukoliko nešto pukne, znači da ne moram da idem bukvalno do kuće da bi se presvukla. I kupila sam u DM-u još ovu stain kremu. Ko zna, dakle ja sam imala već ovu onu aloe vera ili tako nešto zelene boje. Stvarno mi je ova aloe vera trajala godinu dana, ja mislim čak. Da, mislim bukvalno ne znam, nisam je ni otvorila, ne znam kakav je miris. Ajde da probam i to. Što se tiče još nekih kupovina vezano ove godine, bukvalno do nove godine sigurno ništa neću kupovati. Imamo neke planove i onda bukvalno ne želim batam pare bez veze, samo da bi eto nešto kupila sebi za novu godinu, mislim se ne. Tako da to je to. Imam sada da nastavim da radim dalje za neki kolokvijum koji danas treba da predam do uveče. Vi dani su svi bukvalno jako slični, tako da gledam da usnimim nešto što nije isto kao što je ostalo. A to je moj rad za fakultet. Ali obećam da će biti uskoro, vrlo uskoro, mnogo zanimljivije kontenta. Jer hoću da svašta nešto snimim dok sam u Valjevu, da iskoristim vrijeme ovdje. I nadam se da će mi se sve to svidjeti. A ja vas sada za sada pozdravljam, pa se vidimo kasnije. Došli u pakovanje poklona za porodicu. It's the end of the year. Every-
everywhere on TV. Couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be with someone special. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my head, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing that makes me so ding, ding, ding. Stockings on fire. Yes. A snake.